Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas ćemo da napravimo jedan predivan kolač. Važi za isto jedan starinski kolač, pravili smo ga jako davno. Svi volimo taj kolač sa orasima, čokoladom, ima svašta nešto, pa ostanete sa mnom i pogledajte. Prvo ćemo da napravimo koru. Ja sam pripremila ovde pleh 32 x 22, može 30 x 20, znači sve jedno. Umutit ćemo prvo 150 grama putera sa 150 grama kristal šećera. Onako penasto fino. I ovde ću postepeno da dodajem kristal šećer 150 grama. U puter i šećer dodajem 70 grama brašna. To ćemo da prosejemo. Pa ćemo sve to ručno da mešamo i da dodamo orahe. Ovde imam 150 grama mlevenih oraha, može lešnik. I ručno mešamo sad da sjedinimo lepo. Ovo sklonim sa strane. Sad ćemo 4 belanca da umutimo penasto. Pa ćemo da sjedinimo sa orasima. Sad ćemo belance da sjedinimo ovde sa orasima sve i dobit ćemo jednu lepu masu koju ćemo da pečemo na 180 stepeni. Nećemo skroz da pečemo, da bude kora baš gotova, ali čim požute onako krajevi ivice kore, onda ćemo da izvadimo. Evo smesa kako lepo izgleda. I sad ide u pleh. Ja sam rernu već zagrejala na 180 stepeni i sad ćemo da pečemo lagano, samo da blago porumeni. Ova prva kora i treba da nam bude tanka, zato se stavlja u ovu dimenziju pleha. Otprilike 30 x 20, a moje 32 x 22. Poravnamo i ide na pečenje. Jedan predivan kolač, pun oraha i čokolade. Pravi božićni novogodišnji kolač. Bogatog ukusa. Dok se kora peče, sad je potrebno da umutimo 4 žumanca i 150 grama šećera u prahu. I mutimo dugo, da bude onako baš čvrsto i penasto, i jedan vanilin šećer. Izvadila sam koru, kao što sam vam rekla, samo da blago porumene ove ivice, znači da bude 80% pečen. I sad stavimo ovaj žuti krem preko, premažemo i vratimo, ali ćemo da smanjimo rernu na 50 stepeni, onako da se samo suši ovaj deo. Ovaj kolač moj najviše vole, stvarno je lijep, bogat, predivnog ukusa, predivan jedan kolač, a jednostavan. Samo lepo razvučemo da ima svuda ovog žutog preliva, jer posle kad budemo sekli, taj kolač jako lepo izgleda. I sad vraćamo rernu da se ovo lepo prosuši. Sad pravimo čokoladni krem. Ovde imam 100 ml mleka. Stavit ćemo mleko i 100 grama šećera, samo da provri. Pa ćemo da dodajemo ostale sastojke. Mogu da dodam odmah i 100 grama putera i 100 grama tamne čokolade za kuvanje. Mogu da sklonim sa šporeta i ovde dodajem 100 grama mlevenih oraha ili lešnika. Sve jedno šta više volite. I to nam je čokoladni krem koji ide preko žutog dela. Prosušio se ovaj žuti deo. Treba da zadrži ovako žutu boju, znači ne da nam potamni. I ovaj deo čokoladni ide preko. Sad je potrebno da kolač ohladimo dobro, da se sve ovo lepo stegne. I onda sečemo na polumesece ili na štanglice, ko kako voli. Lepo je i jedno i drugo. Jako jedan lep kolač, bogat. A vidjeli ste kako se brzo priprema i uopšte nije komplikovan. Sad je potrebno samo da ide na hlađenje. Stavim malo mlevenih oraha preko i ide na hlađenje, a onda ćemo da sečemo ovaj predivan kolač. Tako lepo miriše da ja jedva čekam. Moje deca evo već čkaraju oko mene, jedva čekaju ovaj kolačić da ručkaju jer je stvarno bogat i predivan ukus.
Evo, kolač se prohladio i ja sam već počela da sečem. Evo kako lepo izgledaju kolačići. Ovako treba da nam izgleda unutra, da bude ova žućkasta boja. I sad može naravno da se seku i štanglice, ali je puno lakše ako uzmemo ovu modlicu za krofne i samo lagano izvučemo polumesec. Ovako. Može veći, može manji, ko kako voli, ali su ovako puno lepši. Iako se lepo režu, evo ga, par komada ću da napravim i sa malom modlicom. Evo kako lepo izgleda. Predivan kolač. Jako ukusan kolač i kvalitetan. Evo, ja pravim ovako i ove male. Mnogo su simpatični kad su ovako malecki. Ja mislim da su ovako stvarno najlepši. A može ovako malo veći, ovi polumeseci. Znam da ovaj kolač mnogi prave i da stvarno svi volimo ovaj kolačić. Sad nam ide Božić i praznici, stvarno je dekorativan, a ukus je stvarno fantastičan i poseban. Pišite mi u komentarima da li pravite i da li vam se sviđa moj recept, pa se vidimo ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.